Siromaštvom su mnogo više pogođeni stanovnici ruralnih nego gradskih područja, i to uglavnom petočlana i šestočlana domaćinstva, ljudi sa osnovnim obrazovanjem ili bez obrazovanja, nezaposleni i oni koji nisu radno aktivni. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva obeležava se danas u svetu. Među onima koje siromaštvo najviše pogodi u Srbiji su nezaposleni osobe sa invaliditetom, kao i pripadnici romske nacionalnosti. Idem po kontejnerima, nađem neke stvari, nešto lebo, sleba i šta. Odakle ste vi? Ovdje u Smederskoj Palanci živim. Kako se zovete? Pevica Majstorić. Ovako živim, ništa nisam zaposlala nigde. I idete po kontejnerima? Pa idem po kontejnerima, nemam šta da radim. Šta ću? Deći. Jel nađete nešto? Šta nađete? Pa nešto malo, evo. Leba, nešto malo, meso, nešto. Kad tražimo, niko ne da, a kad dođe vreme bacim. I na pijest, ako traži nešto, niko ne da, kad ima posle bace kontejner. Ljudi bacaju mes? Bacaju, evo sve goveđeno. Evo zašto sam i peletinu goveđeno i sve. Bačeno, ali tako? Bačeno, evo vidi. Evo. Šta je to? Belo meso, kokošje. Prženo ili živo? Nije, živo. Živo? Živo, ovako da se prvi kući. Znači, narod ima i za bacanje? Ima i za bacanje. A neko nema da živi? A neko nema da živi, vidiš. Tači. Jel uspete, u svakom kontejneru pronađete nešto ili kako gde? Pa kako to, kako gde? Kako koji? Kako znači, koji? Ispada da u zavisnosti kako je koji kraj bogatiji u Palanci, tako ima i da se nađe. I tako ima da se nađe, šta ćemo? Prođe neki put da ne nađete ništa? Ne nađemo ništa. Hleb? Hleba ima, ali što to, pošto se buđa, pokvari tad baca, a poslije. Dok nismo jedni, ima još narod traže i šta će. Jel može od toga da se živi? Pa kad se mora, šta da proživimo, samo to ne može, ali preživljava se pomalo. Nekako uspet? Nekako uspet. Jeste vi sami, ali imate još neko? Imam još, djece imam. Tri sina ovdje imam, snaje, unukiće. Živim dole kod žute kafane. I šta radite sa tim što ste sada nakupili? Pa tu da perem kući, pravim za djecu da jedemo. Prvo operat? Pa nego šta iskuvamo, perem vruću vodu, sve barim i... I na kraju ispržite? Ispržimo, jedemo, pravimo nešto i... Ste svi zdravi? Jesmo svi živi, zdravi smo, hvala Bogu. Bez obzira na ovo? Bez obzira na ovo, živi, zdravi, Bog nas čuva i šta ćemo. Eto. Šta mislite, koliko ima tako? Pa ima ih mnogo toliko, mnogo ih ima, koliko vidim, a mnogo i da traje ovako. E se susrećete sa njima ovdje, pa kod kontejnera? Pa susrećemo se, šta će? Šta kažete jedno drugo? Pa ništa ne kažemo, samo prođemo, tražimo i... Vi se već i znate, tako? Pa i ne znamo se, znamo se s nekim ovako, tako. Pa smo zatekli ovdje pored kontejnera, šta radite? Skupio malo staro gvožđe, lim. Treba se preživi, mala primanja, muka živa. Ste vi zaposleni negdje? Ma nisam, invalidski penzioner. Koliko primate? A cela mi je 6.000. 6.000 dinara? Cela. Kako izdržite da preživite? Nikako. Nikako. Prinuđeni ste tako da idete po kontejnere? Pa i narodna kuhinja. Narodna kuhinja i kontejner? Čačo. Šta ste uzeli danas? Šta je ovo? A ovo što sam juče... nakupio. Sve ovo, kazano od bojlera, tako? Da. Šta ćete raditi s tim? Pa, teram u otpad i uzem neku kintu. Koliko može da se uzme za ovaj kazan? Pa, stotinu, 200 dinara. Ne više? Ne. Zašto će vam to poslužiti? Pa, nosim u otpad, pa oni to... Znam, ali posle kad budete dobili novac, šta ćete kupiti za taj novac? Pa, će im... Da dokupi malo hranu, neki lek. Hleb imate? Pa evo, narodna kuhinja. Evo ovde. To osnovno ima, tako? Hleb i narodna kuhinja. Tako, ovo trpe i ćute. Prema posljednjim zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji je 9,2% siromašnih građana.
To znači da zapravo svaki deseti građanin u Srbiji živi sa manje od 8.544 dinara mesečno. Za razliku od perioda od 2006. do 2008. godine kada smo imali pad u broju siromašnih, 2009. i 10. su označile zapravo porast u obimu siromaštva. 2009. smo imali 6,9% siromašnih, a evo u 2010. je to 9,2%. Međutim, ohrabruje jedan nezvaničan podatak da će 2011. godina označiti stagnaciju u daljem rastu siromaštva. Ne znam sad ništa. Inače, prema rečima pomoćnice ministra za rad i socijalnu politiku Suzane Paunović, više od 40.000 lanč paketa i higijenskih paketa upućeno je iz Ministarstva rada i socijalne politike, a oko 400 miliona dinara je otišlo za 40 najnerazvijenijih opština u Srbiji.